čist i uredan grad odgovornost je svih nas, to govorimo gotovo svakog jutra i svakog dana. Ipak, uprkos apelima i nadležnih institucija, ali i svih nas koji radimo u medijima, pojavljuju se i divlje deponije i nekako ne vodimo računa o higijeni grada. Više o svemu ovome razgovaramo ovog jutra sa pomoćnicom gradonačelnika upravo za ekologiju, Anom Prevanov. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našla. Kao što sam već kazala, taj apel da vodimo računa o čistoći našeg grada je uvek na snazi i nekako se oglušujemo njega. Jeste, pa eto, upravo smo prošle nedelje izdali jedno saopštenje, tačnije molbu našim sugrađanima da odlažu otpad tamo gde im je mesto. Zaista grad Kruševac i javno komunalno preduzeće ulažu velike napore kako bi naš grad ostao čist i uredan. Grad Kruševac, naravno, u tom nekom finansijskom smislu, preko budžeta, evo samo u budžetu za Fonda za zaštitu životne sredine smo ove godine izdvojili 5 miliona dinara za čišćenje divljih deponija. Također smo i od Ministarstva zaštite životne sredine dobili izvesna sredstva za čišćenje divljih deponija. Kada to sve negde uporedimo, taj novac što smo mogli da odredimo za naš grad, da posadimo neko novo zelenilo, da napravimo neki novi park, onda shvatamo da zaista nam nije potrebno da spravimo te divlje deponije, jer one, pored toga što nisu ni ekološki dobre, što nisu ni estetski dobre, iziskuju ogromna sredstva da bi se očistile. Ono što negde moramo da prokomentarišemo, javno-komunalno preduzeće uvelo je gotovo sva naseljena mesta u sistem odlaganja otpada i prikupljanja otpada. Tu su one i prolećne, jesenje akcije čišćenja, a postoji mogućnosti da građani pozovu ukoliko imaju kakav. Tu su prolećne i jesenje akcije čišćenja grada. Jesenja akcija nas već očekuje u oktobru mesecu i tu građani mogu potpuno besplatno da zakažu, da pozovu javno komunalno preduzeće i sav svoj kabasti otpad prosto odlože na mesto gde mu je to namenjeno. Takođe, javno-komunalno preduzeće se odaziva u toku godine na poziv sugrađana. Neke manje količine kabastog otpada se odvoze takođe potpuno besplatno. Dok su druge veće količine kabastog otpada, pozivom na broj telefona, javno-komunalno preduzeće dođe, vide u čemu je reč i uz neku zaista simboličnu cenu koja pokriva troškove goriva i te radne snage odveze otpad tamo gde mu je mesto. Ja kažem, svi mi u svojim kućama negde imamo plan kada radimo i kada izvodimo radove u svojim stanovima i kućama. Zašto ne bismo nedelju, dve unapred pozvali javno komunalno preduzeće, zakazali termin kada izbacujemo sav taj kabasti otpad i odvezli ga tamo gde mu je mesto, a ne da ga ostavimo pored kontejnera. To se sve reši brzo. Javno komunalno preduzeće zaista dođe u roku od par sati i odnese taj kabasti otpad. Ali mi nikad ne znamo u kom trenutku će neki gost u Kruševcu proći baš tom ulicom i baš videti tu jednu ružnu sliku. Ono što negde moramo da napomenemo jeste da se značajno veće sredstva troše na čišćenje divljih deponija nego na taj jedan poziv i na organizovanje kabastog. Upravo tako, upravo tako. Zaista je mnogo, mnogo jeftinije i za grad i za javno komunalno preduzeće da dođu i odazovu se na sve pozive građana umjesto da čiste divlje deponije koje zaista iziskuju jedno velika sredstva.
I te divlje deponije se nekako uvek javljaju na istim mestima. Iako se čiste, iako se apeluje da se tu ne odlaže smeće, one se uvek pojavljuju na određenim tačkama. Pa da, nažalost. Nažalost, to je neka, da li, navika građana u tom delu. Ovaj, trenutno imamo jednu zaista aktivnu i veliku divlju deponiju u Čitluku i javno-komunalno preduzeće, naravno, počinje sa čišćenjem te divlje deponije. Uglavnom je u pitanju taj građevinski materijal u tu svrhu. Evo i na prethodnoj skupštini smo usvojili jednu odluku kojom smo izdvojili parcelu koja je namenjena građevinskom otpadu. Mislim, zakon je i u tome isto jasan da svaka izgradnja koja iziskuje stvaranje tog građevinskog otpada, da on mora da se odloži na pravo mesto. Tako da ćemo jednom koordinacijom gradske uprave, komunalne milicije negde uvesti red i u to. Svuda u svetu ta neka, da kažemo, politika predviđa i kazne. Kod nas je to negde nepopularna, da kažemo, metoda. Mi i dalje pokušamo apelima da utičemo. Pa eto, pokušavamo apelima, pokušavamo saopštenjem, pokušavamo razgovorom. Ukoliko, ja kažem, na kraju ne urodi sve to plodom, pa morat ćemo negde da primenimo i te neke kaznene odredbe, da prosto se naučimo da smeće treba da bude tamo gde mu je mesto. A ono što je negde, da kažemo, Grand i poslednje godine radio jeste i ta edukacija vezana za sortiranje otpada. Da li smo se negde, da kažem, promenili u tom pogledu, da i sada malo više odvajamo taj reciklažni otpad od onog biorazgradivog? Da li vodimo račun o tome? Pa, ova zvona što je grad postavio i javno komunalno preduzeće za odlaganje staklenog otpada je zaista urodio plodom. I tu imamo onako lepe količine skupljenog tog staklenog ambalažnog otpada. Međutim, stavljene su i one lepe kante gde se odlaže papir, plastična ambalaža i aluminijumska ambalaža. E, tu već je slika malo drugačija. Naravno, to nije naša obaveza. Time smo hteli da negde uvedemo građane u to da kad postane obaveza, da im to ne bude nešto strano. A svakako će našim, da kažem, prilaskom Evropskoj uniji morati da se pridržavaju i toga i morat ćemo da sortiramo otpad. I kad izgradimo i regionalni centar upravljanja otpadom u Srnju, takođe će biti negde u obavezi sortiranje otpada. Ono što negde moramo da napomenemo i da kažem da prokomentarišemo jeste da kada smo imali one velike poplave i kada smo imali one probleme, evo sad menja nam se vreme, mogli smo da vidimo koliko ima zapravo otpada u rekama i koliko to zapravo pravi problem i pravi ove poplave. Jeste, nažalost, to nam se dešava u prigradskim naseljima, seoskim naseljima gde nam je to lakše da odbacimo otpad u reku, a ta reka treba da nam bude čista, treba da nam služi za odmor, da nam bude prijatno, a i samim tim da ove ne izaziva poplave, jer bacanje smeća i u te kanale koji se nalaze pored puta, vi prosto ugrožavate sami sebe, da. Mi smo protekle godine radili i na tom sistemu prečišćavanja otpadnih voda. Dakle, zaista se na sve moguće načine trudimo da budemo zeleni grad. Da, i isto imamo uskoro ali to ću posebno najaviti kad bude bilo zvanično, isto baš upravo nešto za zaštitu reka. Tako da stvarno se trudimo. Ja kažem, naši građani treba da znaju da zaista plaćaju jednu potpuno simboličnu cenu iznošenja smeća.
mislim da je to onako da ne predstavlja problem sugrađanima ni u kom smislu da plate iznošenje otpada. I zamislite sad kad u tu cenu vi trebate da uklopite sve ono što iziskuje, da kažem, uklanjanje divljih deponija, uklanjanje smeća iz to jednog naseljenog mesta. Zaista nam je potrebna i njihova podrška, jer bez njih mi ne možemo grad da održimo čistim i urednim kao što jeste. A zaista svako ko dođe sa strane, mislim, kaže da je naš grad jedan od najlepših u Srbiji i najčistijih. Ja se nadam da će tako biti i u narednom periodu, da ćemo negde ovim apelima uticati malo na svest naših građana. Ono što treba svakako da napomenemo, da se trudimo i da malo utičemo na svest kada su ti neki alternativni vidovi kretanja u pitanju. Pa nam danas počinje Evropska nedelja mobilnosti i vi ćete danas predstaviti sve što se tiče. Jeste, evo danas nam počinje Evropska nedelja mobilnosti, kao i svake godine. Naš grad i ove godine učestvuje svojim programom u obeležavanje ove nedelje, tako da u 11 sati nas očekuje konferencija za novinare gde ćemo predstaviti jedan program i eto, očekujemo vas. Mi ćemo svakako ispratiti i tu konferenciju i sve ono što budete u okviru Evropske nedelje mobilnosti održavali te aktivnosti. Hvala vam što ste bili gost ovog jutra. Hvala vam.